Evo, sad za tebe. Ma da. Stvarno? Da. GoPro 8. Ovo je zverka. Mora da si bil jako dobar. Ja sam uvijek dobar. Fora mala kamerica u akciji. Novi si na našem kanalu, subscribe se i stisni zvonce da ti dolaze obavijesti o novim video zapisima. Bok svima! Kad danas radimo, Lukas? Iza na zelo za tatu. Uglavnom, tati smo kupili nekaj, on zna da smo nekaj kupili, zapravo ne zna kaj, pa idemo mi to malo sad zamotati. Nek se malo muči, jel da, Lukas? Da. Ajmo. Ajmo. Evo da i vama bude zanimljivo i vi ne znate kao unutra, nek bude iznenađenje. Uglavnom, stavili smo prvo aluminijsku foliju, pa budemo sad u prozirnu foliju, pa onda u malo puno selatepa, pa onda budemo stavili u nekakav papir, par kutijica i to bude to. Može, Lukas? Može. Koliko budemo stavili toga? Dosta. Još? Da. Još jedan put onako. Hajde, daj ti to malo potisni. Bravo. Jel se bude tata dugo mučil? Kaj ti misliš? Mislim da dugo. Dugo. A bu sretan? Da. Kao, koliko bude sretan? Puno, puno. Puno bude sretan. Puno, da. Tako? Evo, ali bude to dobro tako? Da. Kaj, kako ćemo ovu? Green. Pa li to green? Ne znam. Wuuu! To je ta boja. Pa ja mislim da je žuta. Žuta. Žuta je, žuta je, žuta je. Žuta je. Baš je cool boja. Tako, ajmo sad u papire. Ko je ovo? Ko je to na papiru? Unicorn. Unicorn. Sam vam za tatu, može? Da, to je tatu na palovoj. A to je tatu na palovoj. Da, može? Može. Evo je, da. Ne treba to biti neke savršeno, jel da luka? Da. Gotov. Da! Idemo zapakirati još ovaj jedan paketić. Tata nam je vani sa svekom, pa idemo na brzinu to napraviti da ga iznenadimo. Tata, to ne smije vidjeti. Ne. Ne. Ali moramo biti brzi da nam tata ne dođe prije nego kad mi to zapakiramo. Može? Da. Ajde. Idemo bizo, ajde. Bizo? Da. Ja, gdje se otak? Jel budemo i to omotali ko sandvič? Da. Ajde idemo ko sandvič. Tata bude dosel i video. Ne bude video, mi smo brže od njega, jel da? Da. On je već stari i debel. Pa je spor. Jel da? Da. Koliko tata ima godina? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 godina tata ima? Da. A ti? 4. Daj pokaži koliko tata ima, da vidim. 3 i 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, ljubavi, pokazala si 3 i 3. Valjda si mislil 33. Da si to mislil? Da. Tata ima 33. A koliko mama ima godina? Ja ne znam. Kako ne znaš? 33. Nemam. Koliko? 17. 17, 18. I ako mi je rođenan za čas? Mami. Kaj mi buš kupio? Nekad, ali ne znam. Ajmo to nekak fora zapakirat tu. Ajmo opet u ovo. Može? Može. Nek se muči malo. Ali budemo mu rekli da ne smije sa škarama. Sve s rukama mora raditi. Da. Može? Može. A daj ti njima reci, kome uskoro škola počne? Meni! Da se veseliš? Da! E, sad smo, i danas smo bili u kupovini i kupili smo sveki igračku, pa budemo iskoristili i tu veliku kutiju. Može? Da, za tatica! Ajde, stavi to unutra. E? O! E? Jednu kutiju ovak bez veze. Evo našli smo jednu kutiju od igračkica. Budemo tati stavili jednu truvu bananu. Da. A, nek se muči. Je to. Za tatu odma. Odma za tatu. A budiš ti meni tak nekaj spakirao? Da. Hajde, idemo to brzo spakirat i vratimo se odmah. Evo, uspjeli smo ga spakirat, tata još nema. Nije savršeno ove veze.
I sad čekamo tatu i... Seku. I seku i onda bude... Surprise. Surprise! Ili ide tata Lukas? Da! Ha? Da! Teš kaj iznenadil? Da! Kajs! Dobar dan! E? Zakaj me snimaš? Ha? Kaj imaš za tatu Lukas? Evo, to je za tebe. Ma da! Stvarno? Da! A zakaj? Pa nije mi rođendan. A nije ni Božić. Pa to je za tebe. Tak veliki poklon? Da. Za mene? Da. Pa hvala onda. Hvala. Kupili smo ti nekaj ali. Kad otvaraš ne smiješ se ničim služit osim svojim prstima. Nema pomaganja nikakvih. Pomagala. Noža, škare to. Samo prstima. E beba, di si bila? Ajde. Nije to problem. Ajde, otvori. Možeš sjest na krevet. Evo, bebi odmah mama treba, ajde. Sjedni na krevet i otvaraj. Može. Pa kaj je unutra, ja ćeš reći? Ne. Ne? O, pa kaj sam dobro stolac, e? Wow, gle sve kakak je dobar stolac, ha? To za tebe neka unutra. Super. A daj. Kaj je to? Neki dobar poklon, ne znam kako je unutra. Ko pismo, a? Da. A memorijska kartica 128 giga. Dobro, dobro. Bravo. A ne znam kaj bi to mogu, kao, pa je kartica ova ide svud. Neka je lupa unutra. Pa ja gledam kao sandvič. Poslije ti to čistiš. Ma možeš. Ja u svakom videu čistim na kraju. Ajde. Možda budeš po ovom već znao kaj je to. Plavo je. Za GoPro, po koje sam GoPro dao onda. Piše za GoPro. Gdje piše za GoPro? Pa tu piše GoPro. Okej, već si nas otkril, nema veze. Ajde. O, baterije. Da. Sad ide ovo. Ajde. Ovo je ko bombonjera zamotano. Evo šta je unutra. Super, e! A čekaj, to ide na stavak tvoje, ja gore i onda snimaš. Gle seku. Ha? Očistim bananu. Očistim bananu. I to sam crnu bananu dobro. Brulu. Dobro. Znači, to je zadnja kutija. Da. Da. Ako si sve ovo dobil, kaj misliš kaj si dobil? Znači, sad si sve to tu dobil i kaj misliš da kaj si dobil? Ja sam zaključil kaj. Pa, ovdje piše GoPro. Sad onda oči to je GoPro. A koji? Pa ne znam. Ja sam u jednom videu prije jedno mjesec dana kad smo išli posjetiti onaj brod duhova, snimil video u videu, kratki, da je vreme za GoPro da dobijem. I da više ne moram snimat s onom velikom kamerom, stalno sa Canonom nositi. A pogledajte taj video, evo baš tak. Nije ni lako s ovom kamerom stalno baratat. Imam osjećaj kao da imam utek cijelo vrijeme u ruci. Nije baš lagana. Tako da ženo, vrijeme je za nekakvu manju GoPro kamericu, ja mislim. Evo, jesam tak rekao. Još jedna kutija. Ovo je teže malo. Malo ima toga, probaj. Broj misliš da si dobil? GoPro. 5, 6, 7, 8. Pa ne znam. Dalje, kaj još ima? Ne znam, zadnji je 8. Najnoviji je 8, ja mislim. Gdje je tata? Evo ga. Pa gledaj, stvarno GoPro sam dobil, e. 8, e. GoPro 8. Ovo je zverka. Mora da si bil jako dobar. Ja sam uvijek dobar. Kako super. Znači gle mobitel, a gle GoPro. To ti čak ustane. Da. U džep. Stvarno, evo. Super. I šta imamo staviti bateriju? Baterija unutra. Da, da. Ej, čekaj, treba na kartice. Da, da, stavim.
stavimo karticu unutra, onda ovo fini mini, 128 giga. Kartica unutra, baterija unutra, ajmo to upaliti. Fora mala kamerica u akciji. Wow, pa gle stalak koji je to, ha? Kaj sad sve možemo sa tim stalkom? Znači, ovog moramo namontirati gore. To je taj šaraf rezervni, čuo sam da se ko proa najčešće gubi ovaj šaraf. A ako izgubiš jedan, onda imaš drugi. Pa da. Tu moraš stisnuti ovaj plavi gumbić i onda se pustiti skroz dolje. Dobro. I sad kad ono... Opa. Ideš i snimaš tak. Normalno, ideš okolo, kreneš. Pa snimaš tak. Ili hoćeš, ne znam, iz daleka onak. Super. Ili hoćeš ovak. Na stavku. Da. Znači ovo je dobro za slikanje i snimanje. Ha. Da. Wow. Aha. Jel to dobro? Ajde, da se lapi. Znači to otvoriš, zašarapiš tu. I lupiš po fotiću. I tu imaš mali stalak onda. Wow, kako? Da, super. Znači staviš na pot. Ili ga hoćeš. I snimaš na primjer sebe. Kako mi to radimo inače, ha? Da. I možeš pričati, snimati razno razne opcije. Eto prve snimke sa novom GoPro 8 kamerom koju sam dobil. Ne znam kojim povodom, ali sam ju dobil, znači od mojih najdražih. Nit mi je rođena, nit je Božić. Pojma nemam. Zakaj sam ja sad to dobil, ali dobro sam da sam dobil. To ti je za moj rođendan, za Božić, za godišnicu, za tvoj rođendan, za idući Božić i narodnih 10 Božić. Uff. Pa dobro. Više da ti ne kupujemo poklone, okej? Okay? Može. Sad to nama mora kupiti, jel da Luka? Može. Sad nam bude lakše s ovom malom kamericom snimati naše vlogiće i naše videiće. Ne moramo ovo čudo više nositi. Da, ovo je stvarno bilo teško. Tako da sad smo samo s ovim GoPro i... sa našim dronekom dok smo negde. Jel tak? Da. A ovu kameru veliku koristimo dok doma snimamo, jel tak negde? Znači, super su me iznenadili, ovoga. Lajkajte ako vam se ovo sviđa, komentirajte. Subscribe se na naš kanal. Subajte se na naš kanal i bude to dobro! Pa pa! Bok, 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 bok.